Kasnije su se ređele turneje za Budimpeštu, Bukurešt, za Beč. Davali smo na rubu pameti. Ja govorim Kaljca, onoga zagorski. Jedno sam ga naučio. Znači, Krleža je bio oduševljen kako govorim zagorski. I sada u Beču, ko će me razumjeti, ali ja svoj odpiferan, fino, lijepo, polako, isto tako, tamo je Hans Moser, Herbiger, ide, sve velike, Pavla Veseli, veliki ljudi, veliki glumci i teatar, burg teatar. Ide, kada sam svršio ja tu moju tiradu, taj tako reći monolog, aplauz. Meni je samo prošao jedan hladan znoj od radosti, izlazim van iz kulise i vidim Mato Miloševića. Ja to ništa ne razumijem sada više, Karlo. Ništa ne razumijem. Eto, ja tu i dobio aplauz. Znate, inače ja sam dobivao vas za aplauz na tu scenu, da god sam putovao i u Zagrebu. Bela Krleža mi je rekao, joj, kak ste vi čudan glumac. Kaže, pa vi ste Zagorac. Ne, gospođe, ja sam Dalmatinac.